sigurno ubaci, to se ja zajebam, ja to svi sječem. Nemam. Pa nema, nismo mi zaražena zemlja. Hoću da prankujem Coja. Pa imaju bilijard. Ljudi, molim da se prostite moju frizuru. Sinac sam pokušala da ispletem pletenice. Kao da mi kosa bude ovakva. Međutim, bilo je to sinac super, osušila se i bila ovako će lepo. Međutim, u toku spavanja sva se izgravila. I samo sam htjela da vam kažem da prodošli novi vlog. Došli smo u Lidl da jedemo nešto, možda se prošetamo, s obzirom da vam kod nas ništa ne radi. Ne radi ni ovdje do duše, ali veliki kafići. A sam mi sad ovdje slikao, ljudi su gledali i ja kažem, rekao, kad pomisliš da ne može neprijatnije, onda izvadiš kameru i počneš da se snimaš. Inače, sva sam se izbubuljičila, Ne znam, jednu noć. Jedan dan sam stavila puder i uvečer sam otišla da skinem puder i bukvalno sam primetila da sam se ovdje toliko osula, ovdje sam se osula. Preko sutra idem za Srbiju. I ljudi, dobro jutro, trenutno izgledam kao žaba krestača. Sad ćemo nešto da doručkamo. Što se tiče doručka, danas ću malo ovsenih pahuljica da stavim sa ovim malinama, te sa malinama i sa borovnicama. Šala na stranu, naravno da neću. Naravno da to neću doručkovati. I uz kobasicu ću paradajza i ovog brebi sira. Danas ćemo vidjeti šta ćemo raditi. Žena, treba da kupim mali koferčić. Hoću da prankujem Coju. Moram samo da se javim da kažem jednu stvar. Ako mi jedna stvar ne bila kod mog tate u životu, tata ako ovo gledaš, to je kad kaže dolazim za 10 minuta i dođe za 40. Nije istina. I evo mogu da kažem da sam se za takvog čoveka na kraju i udala. Nije istina. Znači vidjela sam na YouTube da rade taj trik. Jesi spreman? Ajde. Šta radiš? Pa stani, šta sam izgrčio ruku, ispravi se malo. Pa grčio sam. Vrati se nazad. Ajde, šta? Ne dodiru ništa. Dobre, znači, ne smije sto, ruka da diruje sto. Dobro. Ja pa pokušam. Ne smije da dodiru, ali ruka ne smije. Ja pokušavam, a ti zvoli. Ajde, ajde, ajde. Razmišljam, bože, rekao, kako mi viri ova majica iz dukserice i svlači mi, vidim ona ponovo viri. Rekao, bože, kako ova majica viri kad je na ve, kad ja... Ja obukla u napačke majicu. Vidj, u napačke. Ovo ne može se zatvoriti. Vidj. Ne može. Ne može. Šta ću da radite? Ne može se zatvoriti. Idem, sada da se obučem i da se okupam ja, Dobro jutro. Jutro sam vam se nečujno javila zato što su svi spavali u kući. Ustala sam ko vampir. Koliko je bilo na sati? Nije ni 7 bilo, sad čujemo. Evo, koronavirus. Idemo po babu. Kad babu budete vidjeli, vidjet ćete odmah i mene jer smo mi svi povezani familijarno. Mi smo, kako se zovu oni, maratonci? Ženski. Ćao ti! Što si jedna tamo? Što si jedna tamo? Čekaj, uspori. Čekaj. Čekaj, joj, bjedni, dole. Sedi. Čekaj. Ne skači. Ne skači na mene. On daj nešto staro da buče. Kod mene je sve staro. Može to usam šta god dođe. Ovo je rađa kupio Helanki. Za trčanje. A kad trčiš ti? Nikad. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, da li je to Biljana Todorović? Danas je dežurni kontrolor. Čega kontrolor? Kade?
dođeš kod nas, idemo da kupimo roštilj da jedemo i onda poslije da idemo malo da bazamo, da idemo kod onih najnovija narodna kuća što se otvorila, da idemo zajedno da vidimo malo šta ima. Pa ima ona kod Lidla, ona ogromna velika kineska robna kuća, nova se otvorila, kao ona u Subotici kod mene, ako se sjećaš koliko je velika bila. Pa nema, nismo mi zaražena zemlja uopšte, ni Francuska, ni Srbija. Rekla sam odmah, vidi se da sam ja babina unuka, znači buđenje babino je koliko i moje. E, a Dragane kod tebe je, znači, možeš ti odmah dodeš do Dragane da vidiš to? A nisi ni umila još? Pa dobro, je polako, za pola sata. A, ja, dobro, pa dobro. Ti si nas jebala. Sve kaži ova, ti si nas jebala. Što da sam metla jaknu auto, ne idem peške. Mama nema neku želju za snimanje, kao i uvek. Nemaš ni ti, baba? Nemam. Ma, stavljamo, mater, kogod daje. Jebe mi ti, bebas, ko da vozi krasnarci. Šta će mi Rihana? Ti jebas, stvarno se ljudi iskrivi se auto, odjedan udari glavu. Vidite da čerka vozi ko nenormalna. Nisam ušla u auto, krenula, prešla mi preko noge. 1250. On je 10 evra. Nije jeftino 10 evra. Ti platila četku, onu, za mazat. Koliko je ovo dugačko? Ne, ovo 20 evra, ono 10 evra i tebe ono skupno. Čuti, baba. Kad ti pogledaš 10 evra, to ti izgleda malo. Ovo kad pogledaš 1000 i nešto dinara, to ne izgleda malo. Šta je 1000? Jer viš, ovo je baš lepa, na primjer. Pa zašto to? Ne znam. Danas je Teodora krenula prijećem s kamerom. Ljudi, dobro jutro. Danas je Teodora krenula na remont. Znate kako auto ide na remont? E tako, jel se remont to zove? Danas sam krenula, znači, od zubara do noktiju, do trepuški, do svega. To ne sigurno ubaci, to se ja zajebam, ja to sve isječem. Pogledaj kako sam znala da kupim kačke, da sakrit ću tu odvratnu frizuru što imamo žiž, ali? Ljudi, gotova sam kod zubara, sam završila. Hvala Bogu, nema popravki. Još sam rekla da joj, molim te Bože, ako sam da nima ništa da spopravim, da ne moram da dolazim u ponedeljak nigde. Tako da, očistili smo od kamenca sve, ispolirali. Topka je zadovoljna, nahvalila me. Pogledaj, imam ovdje dve dlake, ovo olike, ovako dugačke. Ne mogu se izbaziti na YouTube kanal. Ovdje smo kod moje Ivanice. Ona neće reklama, ona kaže prezauzeta i ne treba moja reklama. Šta treba? Ukratko neki kurs. Seću, ja sam ti ovo, seću i seću tam. Večera se kuš šilo Aljine po patos po petu. Aljine po patos. Sačuvaj me Bože. Babo živi na spratu bez lifta. Ja ne znam kako se ona penje do gore svaki dan. Dobar dan. Ćao, srećo. Otvorili vodu, ej. Ja bi ušla sad u kuhinju, tamo i oprala. Trebala sam ući u kuhinju, ima i praža. Ja to i ne gledam koga ima, ja uđem i ona mene prošla od grla na žena. Ja kažem, a čuti bre ženo, ko ti šta pita. Dobar dan, dragi narode. Joj, dobar dan, snimanje opet. Gdje je moj telefon? Danas je nedelja. Sonja? Ne znam, ona stala traži svoj telefon. Danas je nedelja, išla sam malo. Ti si uzimala? Ne. Vratila sam. Pa tebi sam dala da... Vratila sam ti. Produžim pravo na onaj parking, a? Čekaj, neke vijesti su mi stigle. Kaže... Kaže, važno obaveštenje. Šta je bre ovo? Za sve korisnike svih mreža obaveštavamo vas da je ovog podneva u 12:52... Ubili Vučića. Laž. Ne lažem. Narodna skupština. Tamo da ostajem na početku ili ovdje ostajem? Gde hoćete? Ja. Ne bismo radili. Pa to je snajper. Ne pusti radio. Da je zimska oprema neophodna. Želimo vam srećan put u naš radio. Baba, zajebavam te. Posmeši se za kameru. Eto, pišu. Sjeli smo da idemo ćevapi, pokušala sam da im pročitam meni, pošto ni mama ni baba ne vide kako treba. Duvaju mi se obe strane u gušišame, znači imaš kupus, imaš kupus salata. Ja bi najprije neku salatu. Nema ovdje. Imaš šopska. Neću da idem salatu i krastavati. A vidi, bosanski sendvič. Bosanski sendvič, imaš male sendvič, vidiš. Staviti samo suvo i uneće meso. Suvo i uneće meso, sad ima čučajno. Jeva suvo, danas suvo, 160 litisak. Ima li nešto da je osno? Ima
paradajz salata. Ima luka i paradajz salate. Promašili ste restoran. A šta misli da je došao sam neki neljubazan za prvo? Ajde, ajde. S tobom je čovjek nemoguće da bude neljubazan. Ti si toliko kad kažeš njemu, ima li šta posno došlo u sarajevski ćeva? Jedino te čerke ne podnose, a inače je ulica Božara. Ovo su živčane, one ne mogu nikog da podnose. Koliko vremena ti treba kolima? Pa ne znam koliko vremena treba kolima, ti znam, nisam nikad bila. Ona kada sam bila, jesam se čak i 5 sati ne treba pjeća. Zavisno kako vozi, kak je auto. Sa kršinom možeš putovati 2 sata. Vratili smo se u France. Kršnja mi je u kući, ne zamerite, idemo u prodavnicu. Jaj, Bože, poludeću od ovih bubuljica, poludeću. Htela sam da vam kažem dobro jutro i dobrodošli u novi vlog. Izgledam, kako ja izgledam, ali to je apsolutno nebitno, vi to već znate. Htela sam da vam kažem da je danas novi dan, to jest ne novi dan. Htela sam da vam kažem da je trenutno 8.30, e to sam htela da vam kažem, i da je Teodora ustala u 8.20, dva ja mislim. Tako nešto, malo presna sam došla do WC, natukla trenku jer mi je hladno jer sam otvorila ovdje prozor. Ako se vidite da se trenutno nalazim u kupatilu i da je iza mene bela pozadina, to je zato što sam ja sinoć krečila. Prekrečila sam samo prvi sloj i vidite da se tako malo providi, ali to je zato što je prvi sloj tek. Zašto sam prekrečila? Zato što meni se ono sviđalo, iskreno, ono sivo. Međutim, poenta je što, sad kad se zamalo nismo selili, znate kako sam prije si osjećala, ja moram okrečiti prema što se budemo selili, kad ću se to da odradim, kad ću ono. I onda sam sebi rekla, kad se nismo preselili, inače kanti iza mene, i onda sam sebi kad se nismo odselili, rekla, ok, sad ćeš da okrećiš, da poslije budeš mirna. Ja sam shvatila da mi toliko nije ni bitno sad ono kupatila iskreno da budem. Tako da sam to okrećila i noćas, znači jučerašnjeg mog dana, ja sam otišla u 5 sati u Ikeu. U 5 sati poslije Ikea sam ono došla koju sam počela da sklavam. Sad ću vam pokazati ovu komojicu koju sam kupila za kupatilo kako izgleda. Kupila za kuhinju neke gluposti i za organizere za ormar, to sam isto kupila. A koji je to majica? Ovo majica za krečenje. Znači u njoj sam i spavala i neću i da krečim. I kupila sam ti organizere i kupila još neke gluposti, slike za kuću. Kupila novu zavesu za spavati u sobu jer u sobi izgleda kao da spavam u ćeliji. U sobi izgleda kao da spavam u tamnici. E tako, goli zidovi, bez ičega. Ona zavesa tamna, spuštene roletne. Ljudi, ono je strašno, ja se ošamutim i stavila sam ove zavese koje su onako lagane, ne vidi niko unutra, a opet ulazi svetlost u sobu. I znate koliko je lakše, znate koliko je normalnije svetlo kad se ja probudim, znate koliko sam se lagano probudila sad u 8 sati. Tako da sam odlučila da to kupim i kupila sam i stavila sam i nisam bolje mogla uraditi, verujte mi. Vratila sam se kući još pred 2 dana i slušajte sad ovo, sinoć, na svo to moje uzbuđenje, ja dobijem 2 neka maila zbog kojih sam vrištala. Mislim da je malo rečeno vrištala. Zbog tih nekih prilika. Ja ne mogu da verujem, ja prosto se pitam nekad, Bože, otkud? Tako da mi je juče / noćas bio srećan dan. I ja sam to okrečila, kupatila. Nisam znala da krečenje toliko teško. A znate zašto je teško? Teško je samo zato što mi se krv sva slije iz ruke. I zato što počne ruka ovako da mi se znači opušta, ne mogu da držim onaj valjak i ovaj neki mišić me zaboli. Ne mogu održanja valjka ovako. Tako da, eto, jedino za to je krečenje teško. Mnogo kasnije je, ja sam završila skoro sve raspremila. Znači, bukvalno skoro sam sve raspremila. Jedino što mi je ostalo još jeste da raspremim sobu za goste. A to ću vidjeti, ću sad večeras, znači mislim da će to sutra. Sad ću da vam pokažem malo sobičak kako sam namestila. Znači, ovdje sam stavila neke knjigice, svašta nešto. Tu sam stavila neki nakit koji ono najčešće nosim. Knjigice, tu sam ukačila neke sličice. Onda zgledajte u neki sve garderoba koji treba slonim. Ove jastučiće i tako. To je to zavesa, ništa se budemo specijalno.
Raspremila sam i ovaj sobičak koji je bio užas, ali sad sam ga malo sredila. Što se tiče kupatila, znate da sam krečila, okrečila sam sve u belo. Stavila sam jedinu ovdje ovu sliku. Sam htjela da vam pokažem. Ovako sam, tu sam stavila svu kozmetiku koju koristim. Inače, dobila sam danas parfemčić od Acikice za dan zaljubljenih. Ovaj, pokazat ću vam sad i cveće kako sam dobila prelepo. I eto, inače, jeftinija verzija. 205 Flirt ili Economic, ljudi, ovi parfemčići su uludila. Kupila sam sad u Srbiji kad sam bila jedan i smo sam se štrcala s ovim, vidite već koliko sam potrošila. Htjela sam da vam pokažem također u kuhinji. Jo, moram da se usisa, ovdje vidite sve sam izmrvila dole jer sam vadila i luk iz kao sam pravila. Uzela sam ove jedne iz Ikeje, ovo su ova kao jedna kolica za desert. Pa sam tu iskoristila da bukvalno koristim sve začine, da mi tu odmah tu bude kad spremam, da mi sve tu bude na dohvat ruke. I ovdje sam stavila one kao klasične bele činjenice da tu držim isto tako neke stvari koje stalno koristim dok kuvam. Pogledajte cvijeće kako sam lepo dobila. Jo, ljudi, prelepo je. Ružice. Sutra ćemo ovu sobu. Šta ti misliš, Miko? Sutra, jašte. Ajde, gašim svjetlo. Ajde, gašim.